σίγουρα ναι. Ναι, ναι, έτσι δεν είναι. Μόνο άλλο τέτοιο. Ο μένα, για μόνο δεν είναι. Ο μένα, είναι πολύ σημαντικό. Μπα σε ένα ραδιό, δεν είναι. Σα σε ένα ραδιό. Εσύ δεν είναι αυτό το σημαντικό. Αμον τυρό, είναι αυτό το σημαντικό. Ο ζάτρενο, πρόστο. Ναι, μην είναι με την υπόλοιπη. Sad će to da se promeni, dobijemo kancelariju uz vrhunsku. Hajde živo. Hoćemo da putujemo skoro. Pravimo planove za putešestvije. I ovo video snima. Ja kao i obično ne znam. Sada mi sam provarila. Ja sam mislila kad išla ono 5-4, ja sam mislila slika, zato sam stala kada. Pa bila je slika malo. Aha, pa dobro. Nisam u to. Ja, evo nas na Svetom Nikoli. Kako se zove? Pa tako se zove, Marina, Sveti Nikola. Stvarno se to zove. Da ćemo da uzmemo, uzeli smo osveženje. Super. Pa, evo. Šta? Ja imam dozvolu. Ja ovaj vidi kako ovaj plovka ide sa malim pačićima. Da vidiš? Ja, da. Baš su lepije. I gde ona pliva, tu pliva i on. Ja, ovo je mnogo lepo, ovo smo u Grčkoj kupili, u Solunu, ali tako? Ja, i meni se ide u Grčkoj. Da, I love Greece. Ja sad prizivam more, zato stavljam ovo, iako nismo u Grčkoj, nego u Beogradu. Auto ide kod Pante na popravku u četvrtak. A mi idemo u petak. Da sredi što se treba da sredi, da ga pregleda. I Miroslav ima stari godišnji odmor. Saška je veći tu. Saška završava se ispitima, sad ima pauzu malo, taman dok, kad je 27. ispit? 27, znači imam od 19. do 27. pa posle nemam ništa do 10. jula od pauze i onda od 10. jula od 24. augusta opet pauze. Čekaj, od 27. Nemam, znači imam od 19. do 27. luft, pa onda od 27. do 5. su mi ona dva ispita, pa od 5. do 10. će mi bude seminarski i posle sam sveta. E pa dobro. I slobodna sam do 24. augusta, s tim do 24. augusta moram spremiti još jedan ispit, ili do 19. septembra, imam tu par Kako, roka. Ona sve vodi evidenciju, kao mali kalkulator da ima. Još to volim. Čuju si žabice. I kako ti znaš, ona zna da imitira. Jel tamo one male vile, jes? Jes, evo dobro pored. A tamo i soliter. Možda ćemo da se selimo tamo. Jo, to će biti lepo. Imat ćemo sobu sa pogledom na kej, imat ćemo ogroman krevet, imat ćemo u sobi samo televizor i krevet, da možemo gledati na TV i da spavamo i krevet će bude ogroman, ogroman sa pogledom na reku i bit će nas pratiti. Mora malo izdignuti da bude. Gore da bi ispao, a ispod će biti toliko mesta da mogu uspravno kaputi da se stavljaju nešto. Pa orman, da. Znači, bit će ludilo. Morat ćemo se penjemo do kreveta.